ovde, to snima, Audacity me snima i, brate, to je to, sve sam proverio. Let's do this shit. I zdravo ljudi, ovde Ćofi, dobrodošli u još jedan Fićko Vukujević. Iskustvo, brate, iskustvo. Iskustvo, ne znam gramatiku definitivno. Dobrodošli u Fićko Vukojević, iskustvo ljudi, čuli ste mog gosta, sa mnom je danas... Dex, teriti brate, ono, mislim Dex je kraće, ali kako god, ono, imena su nepotrebna u ovom svijetu. Tako je, osjećamo se, ovaj, sve u vibracijama. Samo vajbovi, stari moj, ništa. Ništa imena. Zato sam tebe i danas pozvao, jer mislim da si jedan interesantan lik koga znam duži niz godina, ono, koji kapira priču i s kojim eto, jednostavno mogu da podelim, ono, to jest da podelim eto, neke priče zanimljive koje možda bi valjalo da se čuju, a i realno nekim stvarima ni ne možeš da pričaš, ono, baš sa svima. Tako da ono, ja sam eto, i svoju neku utehu nekad nalazio u priči s tobom, ali doćemo i do toga, ali pa ako hoćeš da nam se predstaviš, odakle si... ono, čime se sad baviš i da krenemo polako u ovaj... Pa ne znam, ono, došao sam inkarnirao sam se u ovo tijelo ljudsko i onako otvorio sam oči i rekao, brat, šta je ovo? Kako sam ja plan ne došao? Ljudi ne recikliraju, šta je ovo, brat? Šalim se. U biti, rođen u Rijeci 90-ih, 93. brate, vaga po horoskopu, ono, To je jako bitno, doćemo do to kasnije. Da. Ovoga, ništa, ono, živio sam u Rijeci, pa sam malo živio u Splitu, išao na faks, pa sam se preselio u Irsku, pa sam se vratio u Hrvatsku, bio malo ono homesick, i onda sam skužio da tamo baš nije mjesto za mene, i onda sam se preselio nazad, i sad sam tu u Irskoj već, koliko ima, 2017. treći mjesec, ono. Znači, skoro tri, jače od tri godine, u stvari. Lagan. 3 godine i 3 mjeseca. Da, ide gas. Šalim se. Da, ima. Vrijeme leti, brate. Mislim, to je koncept samo, ali... Da, što bi se reklo, vrijeme je relativno. Ali ajde, što se tiče, to je tvoje reinkarnacije. To, ti si, znači, kao klinac tamo, pošto, eto, realno sad s ovom pričom, kako si ispričao, bukvalno možemo i da zatvorimo. Ali bilo bi glupo, jer onda ne bi imali insight. Onda ne bi imali, da. Onaj zanimljivi deo, u stvari, onaj iz kog nešto može da se izvuče neko iskustvo, što je poenta. Može, ovako ćemo iskustvo napraviti. Ti pitaj šta hoćeš, ja pričam i to je to. Ono, nikakvi tabu i nikakve... Odlično. Nikakve gluposti i... Ništa šta? Manje nisam ni očekivao od tebe. Nadam se da će tvoji vieweri uživati u ovom Joe Roganu za Balkan, brate, ali ono... Ovo je jače od Joe Rogana, jer imaš bolji studio, stari moj. Još samo da naučim da ga koristim. Ne znam koliko oni vide iz tvog ugla, ali ja vidim, tako da... Da, hvala ti, dobro. Super je, super je. Da, ti imaš malo drugačiji pogled, da. Ima baš onaj jugoslavenski štih kuj, što je. Pa dobro, to nam je publika. Super je, zato ja mislim... A ništa, pozdrav publici, idemo krenuti ono podcast. Ajde, prvo pitanje, eto, na Joe Rogan podcastu od Fićka Vukojević, da li ste probali DMT nekada? DMT nisam, ali volio bi... imati to iskustvo, ali onako proper, da odem tipa u Peru, u Prašumu i da nađem nekog pravog šamana, ne onih fake turizam šamana, nego baš ono pravog šamana i da mi sroka ayahuasku, brate, da mi skuha i onda da idemo. Okej, okay. Ja sam mislio u stvari da ti nešto nisi u tom fazonu malo pre, baš kad sam te pitao, nešto pre podcast, ali super i ne, dobro što kažem, mi dobili kažem odgovor. Kažem da nisam nikad uzimao te stvari, ali ne kažem da, ono, mislim, to je prirodno, to je toliko dugo godina uzima i tradicija im je i ono. Da, možda zamisliš šta je moglo nekome da bude u glavi, izvini što te prekinam, šta je moglo bude nekom u glavi koji je došao i spojio, šta je potrebno, neki korov i da se on ne znam koliko dana u nečemu nešto topi da bi se desilo to što se desi. Moraš, to ti je bruv koji kuhaš, zove ga i vino smrti, to ti je bruv koji kuhaš sa dvije različite biljke i priča ide tako da su šamanima zapravo biljke prenijele to znanje kako će oni to napraviti. Jer ne možeš ti sad
u Amazoni gde imaš milion biljaka od kojih je pola otrovno, naći dvije biljke i kuhati ih točno na taj način i točno toliko dugo, mislim da ide 24 do 48 sati ili tako nešto, ne znam, nisam nikad bio u Peru, nisam nikad probavao, ali sam čuo nešto. E, imam tu knjigu, zove se, kad sam baš kod toga, zove se Šaman i Ayahuasca. Znači, opa, ova knjiga je show za sada. A čekaj, to je na hrvatskom, znači, kao knjiga? Ili na srpskom? Na hrvatskom je. Pa to. Srpsko-hrvatski. Ja kao nigde nisam uspio da pronađem pisano, ono da ljudi pišu o tome. Da, vidi se odlično. Vidi se odlično, imaš, wow. Imaš, napisati ga je Don Jose Campos. I nije moja knjiga, to mi Frenica posudila. I ono, hvala joj. Tako da, pozdrav za ne znam, to su baš zanimljive neke teme. Nemam baš nekako iskustvo sa ayahuaskom, pa ne mogu pričati sad o tome, jer ono, nisam... Da. Nisam... Da, bitno da smo osvestili onako slučajno kroz šalu, eto, neku zanimljivu sferu i koju ljudi mogu i sami da uzme, eto, da istraže koliko toliko na internetu i da čuju tuđe iskustvo, eto, ljudi koji su probali. A gle, je... zanimljivo je, ljudi svašta vide i ljudi svašta dožive i... Koliko sam slušao, svima potiče na nekakvo liječenje prirodnim procesom, što je ono... Da, svi imaju sličan encounter, to jest ono, svi imaju, to jest bar svi, većina ljudi koji ja to ispriča to negde, da se ja čuo, znači u fazonu su, oni su imali susret sa majkom, znači nije nikad Bog, nije nikad, ne znam, pače kogod, mama, nego je da, majka da. Priroda, što je zanimljivo. Mm. Jest. Što je baš zanimljivo, da. Sve je to povezano, cijeli univerzum ti je ono povezan, i unutarnji i vanjski, ono, tako da to je, ima mi smisla, ima mi logike što sam čitao, što sam gledao, ali ne znam, kažem, nisam kompetentan baš da pričam o toj temi, pošto... Da, ma ajde onda da krenemo polako ovom kaputu, što smatraš, eto, da si više kompetentan, da završimo s ovom šalom, realno dobra temica, ali mislio sam da neću dugo imati zapravo gosta koji će... Ono, neironično da zapravo ono, pokaže interes u to pitanje, znaš, tako da sviđa mi se, eto. A i ti si prvi, ja mislim, gost koga imam, eto, koji ćemo, eto, moći da pokrijemo malo te neke duhovne stvari i to, ali da bi došli, eto, do duhovnog puta, ovaj, gde si postao već svestan njega, želeo sam da te pitam, ok, ti si živeo u Hrvatskoj i ti si zapravo ranije bio YouTuber. Ti si bio YouTuber. I izbacio si mnogo klipova. Ja sam bio i bloger prije toga, samo što to niko ne zna. Okej, okay. Znači ti si za onog vremena kada je Gasto za ono postojao i sve i ostale priče. Ne, ja sam prije toga, ono, ja sam ti startao, to je bilo dvije i, ne znam, peta, šesta, ja sam bio u osnovnoj školi i u osnovnoj školi smo imali informatiku i sad nas učili kako da pravimo bloge. Ja sam imao bloge, ja sam tamo objavljivo svakakve gluposti, to danas, hvala Bogu, više ne postoji jer sam ono... bio dijete ili dete, kako god, ono, i ne znam, ono, smiješno mi je nekako. Počelo u školi starto, sve, zapravo. Starto sam to pisat kao anonimno, ovo, ono, ali ono, baš o zanimljivim nekakvim temama, mislim, zanimljivim, djetetu zanimljivim temama, i onda sam nakon toga sam, ono, gledao sam baš dosta YouTube-a, i kad sam bio na faksu, sam odlučio i ajde, idem malo snimat. Zapravo prvi sam snimak odradio u, šta je to bila, srednja škola, da, 2013, 2012, 2013. I tad sam neke ono zebancije kačio iz škole. I ono, pravili smo neke skečeve, brate, to je bilo... Sad ću da ne stanem, sad ću da se pojavim, ono, ta forma, ono, klipova, bukvalno. Da, to ti je, ono, brijemo na After Effects, a niko nema kompjuter koji ga može, ono, pokrenuti. Show program, Kamehameha, znači ja dođem, izbacim kao onaj fiktivni Kamehameha iz Dragon Balla i friend onako ide i baca se po hodniku, ne znam, jedno 20 puta se baci, baš mi žao što ne više taj snimak. Da, a to je, evo sad kad kažeš to, ja sam prije toga sam još u osnovnoj školi, imao sam ovoga te sreće da sam jedne godine dobio za Božić, iako ono nisam baš ni vjernik ni ništa, ali to se kao moje obitelji slavi kao tradicija nekako nešto, kao ono narodni praznik, svi slave pa ajmo. I da. U biti Božić, dobio sam Božić novo godina, tako nešto, to je sve skupo ono, u paketu, dobio sam... onaj Sony Ericsson K700i. To je bilo 2005.
Čekaj, pogledam šta je to, sad me zanima. Ili šeste. K700 i to ti Sony Ericsson koji ima infrared i Bluetooth. A, okej. Okay. I kameru, i kameru. Da, i onda sam ja s tim snimao gluposti po školi i onda sam slao ekipi preko Bluetootha, tako da ti ono, ja sam bio YouTuber prije YouTube-a, brat. da, to ti bio ono lokalni YouTube, ajmo reći. Lokalni YouTuber, da. Ne znam, baš sam se startao baviti s tim kao onako ozbiljnije, sa vlogovima i s tim glupostima. Kad je? Da, 2013. 10. mjesec 2013. godine i tu sam ono pravio svašta. Zezo se po internetu, ono, tad nije još ni postojao. Mislim, tad sam zapravo gledao Jasersteina i gledao sam Cileta. Cile, da. Tu i tamo mi je ono uletio, ono, nisam znao ko je frajer, nisam ni znao da se zove Cile, ali vidio sam ono tutoriali srpski i to mi je bilo zanimljivo. Srpski tutoriali, tada bio srpski wow, tutoriali, da. Da. Ima je one logo. Ta. Intro. Ne logo ovoga. I zapravo intro sa logom iskombinirano. I baš mi je bilo ono cool da vidim wow, ono, ne znam. Mislim da je, ne znam, par hiljada sabova je tad Jaser imao i to je bilo ono, gde wow, su pravili brate. One što, sa lutkicama nešto, ako se ne varam, neke gluposti, nešto su se zezali. RRSSP4 se zove, čini mi se. tak nekako je rekao ovoga. Imam tu, kad smo kod knjiga bili, imam knjigu ljudima za preporučit. Može, to je cool. Uspjeli smo riješiti te difficultije. Evo, imam ovdje, nemoj biti da, taj da, lik. Ne biti taj lik, potpisano sve i baš je dobra knjiga i baš ono, preporuka. Jako puno sam snimao gaminga. Da. Snimao sam live streamo, je neko vrijeme sam na Twitchu bio čak ono, snimao sam live streamo, imao sam ljude, igrao sam League of Legends. Sjećam se, jednom sam se tako napio. Ovo sad nije baš dobar primjer, ali baš zato ga i pričam, da ljudi znaju šta se ne treba raditi. Ali, bio je friend kod mene, imali smo previše viewera. Previše viewera znači ono da možeš naći 10 ljudi da oni igraju međusobno i vas dvojica ste tu i gledate i komentirate meč. Evo, mi smo imali drinking game. Imali smo drinking game i ja sam imao onu malu rakiju, ovoga varalicu, ona od višnje. To ti ono, piješ slatko, sve super, ne osjetiš samo malo alkohola, ali ništa. Ali brate, kad se digneš na WC, kad te okrene, brate. Već, tu noć sam se izdemolirao. Ali ovoga... šta, znači, cirko, koji ti bio koncept drinking gamea? Si cirko rakiju po smrti, šta? Da. nas dvojica i odabrili smo svako po jedan tim i po divizijama u LoL-u smo ih kao level, ali da, ne znam, ova ima diamonda, ova ima diamonda, ova ima platinu, ova ima platinu, da budu kao equal. I onda kad njegov tim umre, on pije šat. Kad moj tim umre, ja pijem šat. Znaš ti na šta je to ličilo? toliko o tome. Nit pijem više, nit pušim cigare, dimio sam prije kod Turčin, brate. Nit se drogiram, ništa, brate. Znači, zdrav život, smutije pravim, ono, meditacija, rokam Wim Hof, ono, Shamanic Journey, sve nešto, svašta nešto radim i YouTube tu i tamo priče. Sad pomalo, ono, svašta nešto. Ja, rekao si da me hoćeš pitati za festivale nešto. Jeste, to sam sad teo da te vratim samo, vezano za te festivale što se tiče, znači ti si iz Hrvatske bio, tako da pretpostavljam da je tebi prvi neki ono dodir sa tim festivalima bio možda čak i Infogamer. Da, to je još dok sam bio na Twitchu, to je bila zanimljiva priča, ono. Igrao sam na Twitchu, ali imao sam i YouTube kanal. S tim da sam u to vrijeme malo više kao guro Twitch, jer mi je bilo zanimljivo, imam interakciju s ljudima, igramo LOL, ono, zezanje, kuš, chill atmosfera, reku super, ajmo. I ovoga, došli smo na taj Infogamer
gdje sam zapravo se trebao ono upoznat sa svojim YouTube prijateljem prvim, ono Dukijem, i snimali smo tad skupo nešto, igrali smo skupo, baš je bilo ono chill. Je se pojavljivo ti kod njega na kanalu i... bio? Jesam, jesam. A kada je to? I on kod mene i ja kod njega, to ti je bilo, kombinirali smo stvari. Ja sam Duki, ja sam, znači, znaš kako sam, ja Duki je meni bio inspiracija za dosta neke stvarčice i za ono nešto što sad, eto, kao radim animaciju i neke stvarčice. On je mene naučio Sony Vegas. Da, on u Sony Vegasu radi sve, ja se sjećam s njim. Sony Vegas, bata ga kida, znači, show. Bre čovječe, da li si normalan, zašto kao ono koristiš Vegas kad Premiere ono ima sve što kao Vegas ne može, a Vegas je tad mogao da radi frame po frame dok je Premiere mogao da radi po stotinkama najmanje. I onda je to bila jedina caka, pogotovo sad kapiram jer se on bavio motion trackingom bio. Da, da, njegovim animacijacima. Ne, on je imao sick edit, on uzme League of Legends game i izeditira ga i to je, znači, ne znam kako bi to drugčije opisao nego replay value. To je jednostavno, imaš tu vrijednost da gledaš video opet i opet, da, i opet i opet i umireš od smijeha. Da, i onu pesmu isto imao Duki i ko još s njim na traci? Duki Bobby. Bobby, da. Bobby Stone, brate. Bobby Stone je imao i sa Nodi Čijem album isto. Oni su, pokidali su dečki. I sad su izbacivali neke stvari, krug ide i tako, imaju neke projekte i Čempo izbaci, jesi čuo od Čempe, Čempo izbaci ovoga demo, mixtape, kako se to danas već zove, ono, EP, ne znam. Kapiram, mislim da će i da razumeti ljudi. Dobre, čekaj, šta on, kao ja znam, da ali, ovoga, je montirao nešto, radio, Čempo postoji, tu samo ko pojava, vrati, ono, nikad nešto nisam ispratio. Čempo kamerman. Da. Čempo je kamerman svjetski. Znači, Čempo veliki pozdrav i Duki ako gledate, ono, i Moha i sva ta ekipa, brate, to su ono, ja bih rekao veterani YouTube-a, zato što niko nije radio stvari, oni su radili stvari, i Adriano. Adriano je dečko iz Pule isto koji je ono, bio s nama u tim nekakvim džirevima kasnije. Adriano... Izvini, morate prekinati, tako mi se zvala prva devojka, brate. Frajer je sad pokrenuo kanal, ima tarantule, ima ono tarantule i ima kao o životinjama kanal. Tako da, to je ono dosta cool. Prije se zvao Nemam imena, pa se prebacio snimat, bio je jedno vrijeme kronični gamer i sad je Adriano. I ono, najjači istarski vloger, to ću ti reći. Ali u biti bila ti je fora da smo ono, mi bili u toj šemi na Infogameru svi skupa i tamo zezali se i to je bio show. Ali tad sam uletio onako u svoj baš prvi mega ego trip. Šta je? Dolazim na Infogamer, ovako ti ide priča, dolazim na Infogamer i Duki je dobio nekakve, on je išao tamo kao content creator. Da. I dobio je, ne znam što je dobio, valjda 5 karata da podijeli ko moće ovo ono, i meni je dao jednu da ne plaćam ulaz. Joj rekao, super, brate, ono, thank you, jevete, super, taman skrpo keši nekako da dođem do ovoga. Da, to je to vreme. Dođem do Zagreba, da imam za cigare, za ovo, za ono, kojiš. A kaj je bio prvi Infogamer? Tamo, dečki. Prvi Infogamer, moj. Pa, tvoj, ili, da. Moj je bio, to je 2015, to je, ne znam, 2014 ili 2015, mislim da je bilo 2015. To je bilo taman prije, 2015. je bio prvi Balkan Tube Fest, tako je, na njega sam trebao ići, tu sam trebao stopirati za Beograd, ali moj partner u Krajmu me je izradio radi rođendana na kojeg nije ni otišla, tako da bilo mi je bad štopat solo ono do Beograda bez keša, a ovoga, pa nisam otišao na prvi Balkan Tube Fest, iako sam baš htio, jer sam ono vidio to, wow, šta je ovo, festival YouTube-a, idemo. I to mi je baš ono žao dan dana što nisam otišao. I nakon toga je bio Infogamer i onda sam ono otišao na taj Infogamer i bila je fora u tome da su ono, ljudi su prepoznali taj content, taj lol, to nešto, neke naše ono zebanci interne. I dolazili su kod nas i hoće se slikat s nama.
I meni to nije jasno, brate. Ja gledam, šta je ovo? Onako, čekaj, on mene pita za sliku. Ja prvo sam mislio, kad me pitao kao je li može slika, ja sam mislio da ovoga, nisam to nikad rekao, bilo je malo glupo, jer on mislio sam da frajer hoće da njega slikam sa, sa nekim njegovim friendom ili nešto. Kaže, jel može slika ovo, ono... Daj telefon da te slikam. Daj telefon da te slikam. Show program, brate. Kontom treba čovjeku za Facebook profil ili nešto, ono, na Infogameru, što rekao, što ga ne bi slikao. Ovoga, i tako to počelo i završili smo actually vani tri, četiri sata smo bili vani i nismo mogli otići na WC. Odemo na WC, red klinaca iza nas. A mi smo klinci, kužiš. Mi, ja, šta sam da, imao? Koliko si imao tad godina? Tad si imao možda koliko? 21, čekaj. To je, ne. 2013. Pa da, 21, 22, tak nešto. Kuti. Kužiš. Davno, davnih dana. I nikad baš nisam imao toliko neko iskustvo, što sam, zato što sam onako dosta introvertan. To ljudi ne bi rekli, jer sam snimao ono 1000 klipova za YouTube, ali uvijek sam sam sa sobom. Cijeli život sam ono lone wolf, što bi se reklo, kužiš. I ovoga, i nekako sam, ono, došao sam tamo i sad sve to na mene utjecalo onako, wow, super pozitivno, dok se nismo popeli na stage. Tad me oprala ego tripčina, samo takva. Znači, to je bilo ono trip žešći i kao ja sam sad neko i nešto, ja sam sad važan. Ja nisam uopće očekivao da će me zvati ekipa na stage. Ja sam čekao njih dvojicu u backstage-u i tad sam ono pričao sa Supreme Nexusom, ono, upoznao se s njim i nešto pričali ovo ono. I ja rekao, ovo je, brate, cool, ovo je do jaja. Sljedeće, ej, tu sam prvi put izmanifestirao onako univerzum baš kak treba. To ti izgledalo ovako. Znači, došao sam, bio sam u backstage-u i govorio sam, oni su zvali ovoga Duke i Čempu i oni su tišli gore. Ja govorim SN-u kao, je, brate, kako ovo, ono, atmosfera, ljudi, kuš, energija, sve, ono, hype, sve super. Rekao, brate, ono, ima da mene, ima da toliko dobro snimam sljedeće godine, ono, toliko ću snimat, ima da mene zovu sljedeće godine gore na stage. Da. Nije prošlo... Sekunda. Da, nije prošlo, nije prošlo pola sekunde, ono, instant, samo čuješ ovoga na mikrofonu, pakao. To mi je bio ono stari Nik. Stari, koji je ono, najstariji. Koji je imao vezi s vezom, kojeg sam actually prekopirao jer je izgledao lijepo u chatu, ali ono, ekipa je počela brijati da sam sotonist na religiji i nešto, me rekao, brate. A to je to vreme, bura. A i sad imaju problem ljudi s konspiracijima, vide tamo sve što nije, brate. Ono, to je, a to je do ljudske prirode, nije bukvalno, to do... Bukvalno. E, ali i tad sam se popeo na stage i to je bilo ono, prvo feeling, a šta ću sad, ne znam šta ću reći, ono, trema te opere, prvih onako 10, 20, 30 sekundi, dobro, ovaj lik je nešto pričao, vodio program, ovo, ono, i ništa, rekao liku, daj mikrofon, nije mi pozdravit, ono. Idemo hajpat, ono, masu, ljudi, da. Ljudi se deru, ono, duki, čempo. Ja uzem mikrofon, rekao, pa ko, i svi se deru, mogu, pa ko. No, šta je ovo, ja iz jebancije kužiš i ovi svi, reaguj, svi počeli, ono. Dok je publika još bila živa. Reč kao, ej, samo vas trolam, ali... Kako su ovi počeli, meni bilo lepo, ja šutim i da se ne... I to je, tad sam baš ono ušao u taj ego trip i mislio sam da sam neko mudo, da sam neki kurec u životu i baš sam ono postao maksimalno džubre, još sam i s curom prekinuo i eto, pa zapravo od tad imao sam jednu kao rebound ribu s kom na kraju ništa nije ni bilo, bio sam kod nje dva dana, ali ono nikad ništa. Ali, u biti, to je to. Tad sam actually single, brate. Ono, kuliraš priču, da? 2015. To ima 5 godina. Znaš ti šta je to? Znaš ti šta je to, sine? Da, puno, baš je dugo vremena, ono. Bukvalno si relapsovao taj personality što si rekao, introvert, ono. Da, jednostavno,
jednostavno onako kad si introvert i operete ego trip i onda zabriješ. Da. To je najgore stvar. E, ali, ajde da je to samo tvoj problem, da samo ti zabriješ, ali ti imaš cijeli community ljudi koji zabrije skupa s tobom, zapravo vidi da si ti zabrije, onda skuži da je šta radi ova budaletina po internetu i onda svi stišću unsubscribe. Koliko sam ja sabova izgubio, stari moj. Ono, od, ne znam, meni je jedno 10-20% publike u roku od dan, dva, tri, pet otišlo s kanala. Ono, znaš ti ko je to meni šok? Jer, pazi, ono, to gradiš, nekako dođeš do ono 1000 sabova, što je tad bilo ono, wow, brate, imam 1000 subscribera, 1000 ljudi mi je gledalo video, wow, ono, još... Ja se sjećam, sestri sam se hvalio, izvini, morate prekinem anegdota, samo na kratka, sestri sam se hvalio kad sam dobio prvih 10 lajkova na Facebooku, brate. Kužiš, to je ono, kad ne znaš, kad si novo u tome, onda ti je ono, wow, ovo je neko ko me ne pozna mi lajko, ono, sad mora da sam dobar, ono, uj. Tako da ono, to me tu opravo taj ego trip i onda me opravo ta depresija kasnije i opet. I onda sam ovoga, tad je baš ono i suicidalnosti došla i svaš nešto je došlo. Ali ono, izvukao sam se, bio sam sa starcima u Ljubljani na nekom seminaru. To su bili ovoga Ana Bučević, isto youtuberka, ima kanal, zove se Safari Duha. Ona je imala seminar i... Bio je biznismen slovenski Smiljan Mori. S njim se radio je Vukašin, ovoga, brat iz Republike Srpske, ono što je snimao one live-ove, brate, i zajebavao se i sobe, ono, i klipovi, sve, svašta nešto, tako da, ono, on mi je kao virtualni friend, brate, ono, da. Znamo se, a ne znamo se, ali, ne znam, baš je dečko isto, ono, svjedoči se njegovoj transformaciji kroz social media i baš vidim koliko je napredovo, ono, jer je bio neko ko ja, koji onako radio jako krive stvari, mislim, ne znam šta je čovjek radio, ali znam da to ono, gle, ja sam imao grafite u sobi svoji, koji sam sam šaro. Da. Oni su u toj nekoj sobi, ono, snimali, imali su grafite, sve mi je jasno, buraz. I ono, odmah sam se tako nekako sam se uspio konektat i baš mi se ono, tada mi se baš svidio taj kontent. I vidio sam kako čovjek sad napreduje, ima neke svoje biznise i ima ovoga, našo i neku curu i sad ono zajedno valjda grade život i ne znam šta rade i ono, to je lepo. Svira jako lepo ovoga, svira harmoniku, tako da to mi je... Da. Tako da to mi je ono zanimljivo. Da, tvoje društvene mreže... Eto, volim vidjeti kad zapravo ljudi rastu. Tvoje društvene mreže su na tom seminaru. Što? Tvoje društvene mreže su sad baš ono tako nekako spiritualne, motivacijone, neke kvote i to sve. A gle, uvijek su bile, samo što ljudi nisu, treba si znat naći. Yes. Nije bilo toliko toga, nije bio toliki global awakening koji si sad lagano dešava, događa. Da. Izvini, bilo je to u Ljubljani? E, u Ljubljani i bilo je isto, bio je Mel Gill, to je doktor iz Bugarske, isto je napisao brdo knjiga. I njega mi je baš bilo zanimljivo slušati, to je bilo nekakve motivacijske prirode. Ovo, ono, ja otišao sa starcima jer su rekli kao je s nama, ono, ako hoćeš, a rekao, aj, šta imam za raj, tu životu ništa, ono, depresivan kući, suicidalnost me pere, šta ću, ono, road trip, idemo, brate, idem bilo gdje, ono, vozi. Tad je, brate, sve bolje samo nego da sediš, brate, u sobi sam, tmurnoj. Bukvalno. I tad je bila tamo ženska koja se zove Liza Nichols i ona mi otvorila oči. Ono. To je ono 2016, mislim da je bio 4. mjesec. Nakon toga sam još otišao sa starcima u Zagreb, gdje je to bilo ovaj hotel Antunović ili tako nekako se zove. U biti, mislim da je tamo bilo, da imala je Ana Bučević isto to predavanje, da. I tad sam zapravo prvi put ono, smo odradili tu nekakvu grupnu meditaciju gdje sam se isplakao ko Isus i rekao sam šta je ovo, brate, ovo je dobro, ovo je... One suze koje liječe, znaš, one suze koje liječe, to je to bilo, brate. I ništa, tad sam lagano onako, ajmo reći, posadio to sjeme u sebe. Da. Koliko je sad ovo sad tako krivo zvuči, ali kužiš šta hoću reći. Da, ono, da. Ne možeš ti odmah se preokrenuti, ali
ono, počelo je nekakav movement, mi je prvi, počeo prvi valjda u podsvijesti raditi. Prvi stepenik si napravio, prvi stepenik si napravio. Da, bukvalno. Da, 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 e, točno to. Tačno si napravio prvi stepenik koji ti je bukvalno bio odlična tranzicija, kao što i ovo isto dobar segve i za dalje u priču, osim ako ne želiš da se prisjetiš možda još nekih cool momenata sa ostalih festivala. Iskreno. Festivali, joj, e, kad se sjetim, kad smo se ja i ti upoznali na Balkan Tube Festu. Ti si snimao vlog, ja sam ti interrupto vlog jer sam upao ovoga Sarioza sliku. Nisam ni znao koja je bila ženska, ali ovoga, vidio sam ima cool kosu, brate, rekao moram ovo sestri pokazat. Na kraju nikad nisam ni pokazao, čini mi se, jer sestra mi je frizerka, kužiš. I ovoga... I rekao, idem, ništa, idem se slikati, ti ima dobar content, brate, dobra slika, ono imaš, imala one da, neke... Da, sjeća se, to je tamo bilo ono kod stage-a, tamo na BTF, kod skoro stage-a, čak... Kod stage-a, i ti si snimao vlog, ja sam ti bano ono u vlog i ti si mi odmah letio s nekom, ono, za jebancijom i onda smo se tu konektali, to je bilo ono... Da, a smo se mi dopisivali nešto pre toga, ja sam znao za tvoje nismo. Postojanje. Nismo, pa ne znam, ja, nismo... Pa dobro, mogu si ti znat za mene, ali ja nisam bio znao za tebe, kužiš. Da. Ja se samo onako, samo sam banao, ono, imaš to dan danas u tom vlogu. E, onda se sjećam da smo onda... 2016. Jest. I tu sam i Valenta upoznao isto, to mi je ono... Iskustvo super bilo. Valent i Deni i Jaser i Singer, brati, cijela ta ekipa, ono. Znači, toliko youtubera i... Oni su ti sigurno pomogli dalje da napraviš neke koračiće, brate, pogotovo posle tog, ono, semena što si posadio, jel te? Ove, i oni su, mislim, oni su dobri momci, brate, i oni su pravili kontent realno i za decu i znali su zašto to rade. A dobro, ja sam ih pratio samo... prije nego, ono, tad sam ih actually vidio onako, e, wow, oni su van ekrana, oni postoje. Van ekrana, pošto ja ih znam isto ovako, mislim, ne toliko... Dobri su momci. Inića, ali Singera, Peru, s njima sam imao prilike i sa Valentom, eto, Valenta najviše znam, ja mislim. Ove, ali Singer i Peri, oni su svi ono totalno humble, brate, i ono totalno... Da, na mjestu su, koliko god možda imali i neke viralne stvari, brojke, sve ovdje su kak treba, ono, ne peru stijegu, tripovi, to je super stvari, zato mi je ono, dragi su mi ljudi, ali ovoga, šta sam htio reći, toliko sam tih kreatora upoznao i toliko smo gluposti napravili na tom festivalu, se sjećaš, hoverboard fightovi, hoverboard fightovi. Da, gađanje onim bre... Da. Jastuci bre, puckanja. Da. A ne, ali mi nismo ni jednu vreću razbili. To ti je bilo tako da nam je bilo ovoga... Bilo je mega dosadno. I Marija je pristala na ideju da se probamo gađati s tim vrećama na hoverboardu, da vidimo da li je sigurno. Kad je prva vreća poletila... I ona je uhvatila i onako milimetar se pomaknula, znači sa tim hoverboardom, znači onako, ovo je bilo ok, ovo je sigurno. I tu smo se počeli svi gađat, nas par je bilo i sjećam se da je njima koji su bili na stage-u završio program i došao je Davor Gerbus i frar je došao, pogledao onako, zagličao je na pola sekunde i gledao onako, šta se ovo događa, i onako, klik, frar leti do prve vreće i krene i svi smo, znači, svi youtuberi su se počeli gađati s tim vrećama i napravili smo kaos, ali nijednu vreću nismo razbili, kuć, tako da tehnički gledano nisam kriv za nikakav nered što se desio. Iako to je bilo onako bazen stiropora i tu sam upoznao Jevtića, ovoga... Čeja, brata Čeja sam tu poznao i tu mi je nešto pokazivo malo ono, oko kamere, fotograf inače, ono, za ne znam, ljude koji gledaju, ono, ne znaju tome, dečko ja baš se, zna ja se i oni džuže, tu sam se snima s kompo. Da. I tako, ono, i to je bio taj prvi festival i onda smo ovoga se vratili 2017. u Beograd.
Jeste, i tu si mi ti bio vodič one kad smo išli, kad smo se šetali... kad smo se u fontani kupali meca. Fontani, ja. da, ima i tih snimaka. ima klipova koliko hoćeš, ima za sve klip. Ovoga. To je dobra stvar kad si youtuber, možeš si gledat ono stari kontent i prisjećat se nekakvih stvari koje onako ljudi pričaju, joj, znaš ti ono kad je bilo, da, e, ovako sad možeš doći nekom pokazati, kuši, to onda urlanje. To da, a to... kad omaturimo tebra još malo, veruj mi, pa kad ljude pukne nostalgija, brate, pa kad budem krenuo da im prodajem tebra snimke koje imam na kompu, to niko nema, bura, znaš ono... Bukvalno, ja sam uvijek slao ljudima, šta god sam snimao, ono, ako si oni mogu iskoristiti, dođem pošaljem, ako ne, neko brišu šta, ono, ne moraju ni downloada, tak neće, ali ono, čisto, volio sam šerat, ali ono, toga je bilo toliko previše da ne možeš svima ni sve poslati, jer ono, jednostavno milion ljudi i oduševilo me zapravo na tom festivalu što je došao Deni. Znači, Deni je legenda, ono. Serbian guy. Da. U saloncima je radio one gluposti. Da, i ovoga... I onaj after party je isto bio show. To ono, Everyday Channel DJ, brate, kužiš. Show program. Da, tebi se tako zvao kanal ranije, jebote. Everyday... Bio je... Imao je više imena, ono. Da, Everyday Channel, pa onda... Bio je Pakova, pa je bio Everyday Channel. Pa je bio ovoga kasnije iz Zmajevo gnjezdo. Da. U jednom trenutku sam imao kanal koji sam nazvao Ne znam pjevat i tu sam kačio neke gluposti. To je bilo urlanje. I Singer mi dan danas govori da mu je to najdraži kanal bio. Imam tih to, kanala TikTok milion, pre TikToka, brate. Ko će ih sve znat, ono. I Cover Bad Slav, pa Gaming ASMR, Biter, Brat Pako, Dexterity je jedino aktivan kanal ako jesam sad, mislim, imam ja ovoga Exesina Zmajevo gnjezdo, ali da. Nije to, je, to jednostavno više, ne vajbujem, ne osjećam nekakvu... A prerasto si te priče. Da, prerasto sam te priče. Izrasto si iz njih, ono. I jednostavno što bi se reklo, pokupio si sve što si mogao i što si trebao odatle, ono, realno... Gle, imao sam nekakve teške životne lekcije, ali teške lekcije su dosta i najjače lekcije, ono, ali znaš šta mi je drago? Drago mi je da sam se toliko zajebao jer sam bio budaletina i drago mi je da sam dao primjer ljudima jer neko će pogledati i reći, e, ovo je cool, radi ovo ili, e, ovo nije cool, ne mora i to, zašto bi ovo radio, ono. To. I samim tim dijeljenjem tog nekakvog iskustva, kako god ono bilo, ti zapravo mi učimo jedni druge i razmjenjujemo to znanje. I istina, to istina. Mislim da je onako dosta cool i dosta sam neke stvari naučio, ono, do's and don'ts of life, of YouTube, of society, of sve, brate, iako sam uvijek bio onako sa strane van sistema, introvert i sve to, mislim i dalje sam, da. Sad sam pretty much, ma da, otišao sam od svega. Sad u Irskoj, ono. Ti čak nisi ni u Hrvatskoj, nismo ni došli, evo te do to bukvalno. Ono. Došli do toga, evo mene u Irskoj, brate. Ti to ne prvi, drugi put je. Da, a kad si išao prvi put u Irskoj? Tehnički treći put, jer sam išao na godišnji. Da, išao si na godišnji, da tur do Evrope, brate. Tur do Evropa je bio show. Prvi put sam otišao, to je bilo 2016. Znači ti si pre tog BTF, kad smo se ono družili, ti si tada u stvari već bio prvi put otišao u Irsku, da? Ne. Prvo smo bili na BTF-u, ja sam u 12. mjesecu, u decembru sam... Malo ti pričam hrvatski, malo srpski, znam ono... Neka, ma nemoj se brineš. Ne znam, razumeš me ono. Ma da, bre, ne treba mi translator ono. Ne treba ti. U biti ovoga... Završio sam 2016. u decembru. To sam letio za Dublin. Mjesec i po dana prije toga ide ti priča. Došla je frendica sa... koja isto ono bila na kanalu. Snimala nešto, ona je snimala baš videe za Irsku i došla je na godišnje. Da. I banula do mene doma i tu smo se skupili ono ekipa, zjezdali se cugam ovo ono i njoj ide zadnji bus, se živi na nekom ono 10. dijelu grada. I sad dođe ti
kao kaže, e, imam zadnji bus, ovo ono, bla bla, i rekao da, ajde. A čekaj, odiš, to je, znači, to se sve već dešava i dalje u Hrvatskoj, tu si, znači, i dalje. Da, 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 ovo se, aha, okay, ovo se dešava prije nego što idem u Irsku. Okej, okay, dobro. Baš priča kako sam otišao u Irsku. Uhvatio, dobro, okay. I ona je došla na taj godišnji i vozi nju moja stara doma. Bok mama, onako, gledaš ovo, i kojim slučaju. Šalim se. Ne šalim se. Ovoga. Rekla je kao, pa kako je tebi tamo u Irskoj, pa ovo, pa ono. Pa ono, sad ima 1000 pitanja moja majka za nju i ona nju odgovara, pa ovo, pa ono. I sad kaže moja majka, kao je, pa vidiš, mogu bi Dario ići ovoga jednom tako ono, u Irsku. Da. Ja ono, fuck you, I'm going to Ireland, ono, rekao, to je to. To je to. To je to. I mjesec i pol dana kasnije. Zabrio sam, rekao sam, znaš šta, ali to je bio ono, rebel da. Act. Izabrio sam, rekao sam, znaš šta, idem u Irsku. Nisam znao da li je to Irska, da li je to Sjeverna Irska, da li je to u UK-u, kakav jezik oni pričaju, šta oni... Nisam ništa znao. Ona mi je rekla, kolegica ovoga, frendica, rekla je kao da mi treba avionska karta plus nekih soma i po Evropa. I to je to. Ja niti sam se informirao previše, niti ništa, izguglao sam da oni pričaju engleski i tako izguglao sam ono par stvari. Niti sam ikog išao ispitivati da šta ovo, šta ono. Ona mi je rekla treba ti za papire, treba ti taj PPS number da bi mogao raditi. To si zakaži taj termin kad budeš bio u Hrvatskoj, kad dođeš ovdje da ti je spremno i da to odradiš i da ono, te papire riješiš. Preporučila mi je hostel, tu sam bukirao 2 tjedna hostela, ono, živio sam u sobi sa 16 kreveta, bilo je genijalno, brate. Znači, nešto šta je to, dobro, mjesecima sam živio u hostelu, malo jesam pa nisam, pa jesam pa nisam i tako. Ali jedno, 2-3 mjeseca sam sigurno proživio u tom hostelu i baš mi je bilo ono liberating experience. Zapravo, ono, nemaš comfort zonu jer živiš sa još 15 ljudi u sobi, brate, ono, show. I tako sam ono iz inata zapravo otišao u Irsku. Tako sam dobio prvu urinarnu infekciju, zato što nisam mogao drkam 15 dana. Actually, ne, imaš tuš. Izvini, previše ono. Specifično. Pazi, znaš koja je pora, hoću segway, samo kratke napravim. Ja sam tako dobio buraz kad sam bio u sobi na nekoj turneji 15 dana u Italiji i sad 14 ljudi si u sobi, 14 kreveta ima. I da, nemaš ništa lični prostor, tebra, jedino u WC-a mi je bilo glupo, vrate, a i bube polnom WC-u, tebra, mora čovjek se isprazni nekako. Ja nisam i nisam i nisam i nisam i nisam i tebra, urinarna infekcija 9. dan, ono. Tako da, praznite se, ljudi. Izvini što sam te prekinuo, mora sam previše glupo pričao. Ništa, sam ba tvoje emisije prekire kada god hoćeš, ne vrijeđam se ja uopće na to. I u biti završio sam u Irskoj i tu sam krenuo raditi nešto, bio sam tu 6 mjeseci. I opreme kao homesick, pa ovo, pa ono. I vratim se ja nazad i vidim nema tu budućnosti. Bio ono 9-10 mjeseci, još mi se neke stvari izdogađale u životu. I rekao, znaš šta, nemam više šta ovdje definitivno radit. Živio sam vani, vidio sam kako je iskustvo. Bolje mi je, nedostaje mi i idem nazad. I... otišao sam nazad i više nikad nisam vratio u Hrvatsku. Da, jedino na tour de Evropi i na Balkan Tube Festa. što je najjače, kad sam bio na tour de Evropi, uopće nisam bio onoga u Hrvatskoj, nego su mi starici došli u Beograd i otfurali su me autom do Novog Sada i otišli smo na ručak, popili smo pivo i ostavili su me kod Jaserštajna i onda sam ja dalje. I otišli dalje. Bio sam tamo ono 2 dana u Novom Sadu, vidio drugare, ispričali se lijepo, bila dobra zeza i tako ono, istraživali smo krovove nekako, svašta nešto bilo tu i jednostavno sam nastavio taj tur, ali taj tur mi je zapravo bio ono, ja bih rekao, pa je možda čak i jači experience od svega ostalog u životu, jer sam otišao 2 tjedna putovat solo po Europi, uzeo kameru i rekao, znaš šta, idem sad. Idem sad, imao sam taj nekakav, nije ni strah od nepoznatog, nego mislim da je to neka childhood trauma,
bila ili ne znam uopće šta je, ali u biti imao sam strah od tog vanjskog prostora. Kao što neko ima, recimo, klaustrofobiju, ovo ti je kao reverse klaustrofobija. Da. Što onako, ako mi je poznat prostor, ok, ako nije ono... I ništa, rekao, spakovao stvari, odletio za Barcelonu, bio malo po gradu, otišao od Hard Rocka, ono, popio pivo, prošetu se, lupio par slika, par storije za Instagram, letim iz Barcelone isti dan za... konektiram let za Grčku, sletim na Santorini, izađem iz onog aviona i skuham se ko sarma, ono. Ko pragnje, da ne budemo brati. Prosti, ono, kužiš. Pragnje, prase i jagnje, bukvalno, ono. Znači, skuhao sam se toliko vruće, znači, to je ono, šta je to bilo, 24. 9. 25. 9. U biti, ono, deveti mjesec, kraj devetog mjeseca, 23. 24. 9. i onako dođem i skrcam se s tog aviona u, ne znam šta je to tad bilo, ono, 9. jutro, palio me taj jet lag, krepala mi baterija na mobitelu, znam da mi se baka brine doma, ne mogu joj javiti da sam živ, kužiš. Nemam Google Maps da si nađem hostel. Otiđem na put i skužim da sam uzeo irski punjač. Imam ovu sa tri, a umjesto imamo sa drugi dve. Sa, ja, oni imaju drugčiju... Imaju drugčiju... E, ja sam sad htio pokazati, ali ću zeznut kontakt na mikrofonu opet. Imaju te drugčiji jack, imaš tri ona kao. I... Ne, nije ove dva. Ali dobro, znam na što misliš, bret. One i u biti, ono, ne mogu štekat to, tu struju sa tri u ovu struju sa dva. Sa ne dve. Mogu napuniti mobitel. Punio sam ga malo, bio u Španiji. Jer su oni imali one USB ovoga punjače i uzeo sam jednu stvar, evo sam kupio u Španiji i to mi je spasilo sve, ovaj jastuk je, evo, danas ga imam ovdje, ono, vrh. I čak sam zaboravio uzeti SD karticu. Onda znaš koliko je bila panika pred put, kužiš. To su da, bili sigurno, tripovi. Nađeš se negde ono, u nepoznatoj zemlji, još si te bro, ono, kao sam, šta ćeš, pa, kako ćeš. Sam u nepoznatoj zemlji još sam imao taj strah od tog vanjskog prostora, a rekao idem razbit komfort zonu, ne zanima me, ono, ne jebe me 2%. Opet si se bacio u vatru, brate, ko Sabinom, ono je. Baš, ali ovo je baš bilo ono, experience wow, i tu sam... Ješ ono na Santorini, samo zato što ono, vidio sam to mjesto radi igrice, jer sam, kako sam igrao Overwatch, ima ona mapa Ilios koja je napravljena Ilios, po gradu jesno. I na Santoriniju. One da, bijele da. Zgrade i ono Instagram live kojiš. I tamo sam to otišao i to sam vidio, išao sam malo ono, vidi to, onda sam nakon toga otišao u Atenu, ali su bili prosvjedi, stari moji. I ja sam uzeo brod, uzeo sam kabinu na brodu i to sam uzeo ono najskuplju, ne znam, fazan 140-160 evropa sam dao ono kinti za par sati puta. Ali rekao sam, znaš šta, nisam jako dugo putovao brodom, ovo mi je prvi godišnji, imam taj budžet novaca, idem flex. Baš me brig. Ono, jednom idem na prvi godišnji u životu, još ono u Grčku. Pa rekao, znaš šta, da si neću uzeti sobu na brodu. E, ali uzeo sam sobu iz tog razloga, znači da sam išao po danu, ne bi uzimao sobu, ali uzeo sam sobu iz tog razloga da se naspavam, jer znam da sam sljedeći dan, s tim brodom sam išao sa Santorinija do Atene, i znam da sam sljedeći dan u Ateni i da imam brdo toga za istražiti. I da stvar bude jaka, dođem u tu turističku agenciju na Santorini u Firi, i kaže mi ženska kao, ovaj brod ti kao ne vozi sutra, došao sam pokupiti kartu jer sam uzeo online, kaže pokupio u turističkoj agenciji. Kaže, ovaj brod ti ne vozi sutra, kažem kako ne vozi, kaže pa prosvjedi, protesti. Da. Protesti, studenti, ovo ono, rekao šta ću sad majke ti, imao sam ne znam, možda nekih 40 eura još mi je ostalo i... Onako, moram provesti još jednu noć na najskupljem otoku u Grčkoj fazan. Da. Ali sam primetio našao sam dobar... Izvini, čekaj, znači ti si tad bio u Atini. Ne, ovo sam bio
na Santoriniju. A, okej. Okay. Trebaš da odeš za Atinu i onda su ti otkazali... Aha, aha. I onda sam došao do tog nekog Fireosa nešto i to je kao neka luka blizu Atene. I onda moram doći do actual Atene, jer ja sam brio da brod staje u Ateni. Ne, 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 buras. Onda moram doći do Atene. Sve sreće, bio je džabe bus, dolazim u Atenu sa 20 euro u džepu. Sljedeći dan, znači, moram ići za Srbiju u 5 ujutro, moram ići na autobus da bi stigao na aerodrom sve kak treba, obavio ovoga security check i prošao sve te procedure da ne kasnim na let. Imam 20 eura i nemam hrane. Hranu, sva sreća, pitao sam ovoga, sva sreća, znači sreća u nesreći, imam mini bar u toj sobi, u toj kabini, da, koji se ne plaća. I uzeo sam, ne znam, bile su neke šljive, jabuke, nešto bilo, ono, par tog voća, nije to bilo sad nešto puno, ali ono, da, morao sam nešto pojesti. I voda je bila i bila je Coca-Cola. I to sam si potrpao u ruksak, stari moj, i to me, ono, to me spasilo, to me izvuklo. Došao sam u Atenu i tu sam dao, mislim da sam dao čak tu kintu za hostel, za tu jednu noć. Samo nije, lažem. Dao sam cash za metro, hostel sam platio bio preko kartice još prije. Ali znam da mi treba, da mi treba plaća doći. Da. Na toj noći koju ja moram prespavati. E, i bila ti je fora da sam došao do Akropole i hoću ići gore u Akropolu, upadi 20 eura, ja imam 2,5 eura u džepu. E, i onda ti je propalo to bilo, bukvalno. Nisam nikad bio na Akropoli, buraz. Proputovao sam pola Evrope da dođem tamo, nikad nisam ušao, kročio nogom na Akropolu. Znaš koliko mi je bilo krivo, ali dobro, vidio sam je sa Marsovog brda nešto i vidio sam tamo cijeli pogled na Atenu i upoznao sam nekakvu Grkinju tamo koja mi je rekla, dala mi, pitao sam neku žensku random za upute, dala mi upute i napisala mi listu stvari kao koji mogu biti ono u jednom danu, rekao sam mi točno koliko imam vremena ovo ono i vidio sam te neke stvari, sam išao i obišao sam i ušao sam na Kvarno, na onaj olimpijski stadion. I to sam ovoga rekao, lijepo pokazujem studentsku karticu koju imam još iz 2013. U 2019. mu to pokazujem sa dugom kosom, a ja na studentskoj imam ono kratku kosu, brate, mlad nježan, ne izbježe ono. Stari moj, urlanje. I govorimo, slušaj buraz, imam ovoliko kinti, jel me možeš pustiti please, ono, došao sam iz dalekih krajeva i izjeznao me brod i plaćen sam večeras, sutra idem za, letim za Beograd i fakat nemam ono, nemam kinti, a zaista želim vidjeti ovo. I onda me pustio brat i rekao, dobro je. I onda sam išao tamo, otrčao sam jednu YouTube olimpijadu i to sam isto ono, stavio klip. I onda sam actually odletio za Beograd i to mi baš mi je bio prijatan let, ono. I tu sam došao u BG. Da, ti si došao direktno odatle vamo na BTF. Da. I onda sam došao sam u hotel za 8 džuđu i ovoga i ništa, on je rekao da radi nešto, da tamo sređuju. Če me dočekao na aerodromu? Če, hvala ti puno što si me odfurao, brate, lifesaversi. Znači, ne da ne bi imao kinte za taksi, ne bi imao dinar. Ne, lažem. Imao bi zato što je prošla noć i digao sam pare na bankomatu u 4 jutro u Ateni. Solo. Odem u milionski grad u 4 jutro i dižem pare na bankomatu. Evropljanin sa stvarima i sa onom košuljicom. Čekaj, sad ću ti je pokazat, brate. Ne, neću, jer mi je dole u pranju, ali ovoga... imam one koktelčiće i one ananase, baš ono summer vibe.
To, bukvalno vrištiš, ono, u 4 ujutru, dođite, ono, kidnapujte me, prodajte mi u belo roblje. Dođite, brate, imam keša, ono, uzmite mi sve, šalim se, ono, znači... Ali to je najjače, zato što ja sećam kad sam bio u Atini, bio sam skoro u Atini, isto 2019. Znači, prate, kao, ono, Middle East, buraz. Atena je, Atena je show, baš ono show. Ono, znači, ja ne znam, brate, toliko ljudi, ono, koji nisu evropljani, to je tako... Ono, vidno je da je čak strašno pomalo, znaš, ono, i to se uskoro preslikava malo sad i na ove države druge u Evropi, ono, u BG-u, pogotovo sad ti si u Irskoj, pa, ono, možda te ne dotiče još toliko situacija, ali, ono... Ne, ovdje isto multikulturno sve, ali, evo, pa juče me frajer iz Pakistana vozi doma taksim. Ali, ovoga, meni je to sve okej, nemam sad apsolutno ono, nikakvih ni predrasuda, ni... Ne, ništa, niti me ništa brine, ono, okej sam s ljudima, oni su okej sa mnom, otkud god da jesu i to je to. Ali ovoga, šta mi se desilo, došao sam u BG i onda sam onako pustio stvari u hotelu na prvi put da nisam ono tipa u hostelu ili negdje da ostavljam stvari, da ne moram paziti na njih nakon tjedan dana putovanja, ono. Znači, ne moram paziti na svoje stvari, da li će mi neko nešto lapiti ili nešto, jer sam sam ono došao i ostavio tamo to, imam ključ od sobe i znam da je na sigurnom. I rekao, u brate, idem se istuširati, idem čilat sa youtuberima, brate, ono. I tamar mi je sljedeći dan bio rođendan, znači da mi neko rekao slavit ćeš rođendan u Srbiji, rekao bi daj ne seri, ono. Povrh svega, bukvalno. Hold Srbija experience. Onda sam nakon toga ono, otišao u Novi Sad i iz Novog Sada u Beograd na aerodromu pojeo ono, čevape, popio pivo, što mi je bilo onako iskustvo, brate. Aerodrom, inače dođem, sjedim i kljucam, nađem nešto za pojest, čisto tako, i gledam šta ima ovdje za jest. Vidiš čevapija, imam dinare u džepu. Davaj, bljet. Rekao, brate, ono, bio sam vegan prije, baš mi je bilo krivo, kužiš, ono, nakon 11 mjeseci toga, ono, svaki put sad kad uzmem nešto da jedem je u neku ruku krivo, u drugu ruku mi nije krivo, ali ako hoćeš, o tom ti mogu kasnije. I u biti, došao sam i tamo, štopala me policija na Beogradu na aerodromu, jer sam išao u neki žnjevec na Kvarno, valjda, ili ne znam šta. I Kvarno, vraćam se i ovi me pitaju dokumente, ja im pokaja, hello, where are you flying, Barcelona, ovo ono. I kaže mi, jel mi to ono, direktni let, da li idem negdje nakon toga, rekao idem za Majorku. I ovoga, i onda su pogledali, pa sam se prebacio malo na hrvatsko-srpski, na srpskom sam pričao s njima u biti. Ovoga, vidjeli su ono hrvatski pasoš, kao u redu, hvala, doviđenje i čao si. I onda sam završio na Majorci i tu sam vidio onog mog cimera iz Kolumbije. Da. I tu sam letio, znači iz Beograda letim za Barcelonu i opet iz Barcelone letim za Majorku, znači konekcija letova. E, i nakon toga sam imao let za Irsku i sve skupa ti letovi su me došli manje od 400-450 eura. Znači našao sam dilove, ono, fakat može se proputovati, samo moraš unaprijed planirati svaki detalj i preporučam svima. Baš svima preporučam. Dobro, nije za svakoga, ali ko ima nekakvu ambiciju, stvarno, nek ode, nek vidi. Završili smo u nekakvom neighborhoodu, išli smo po ganđu. Da, tamo znači, je legalno to. Znači, išli smo po ganđu, što ti ono, tamo jeftino, 5 euro gram, ono, sad niti dimim više, niti išta, ali rekao mi je ovoga cimer, iz Kolumbije, prije sam snimao neke klipove, snimao, ono, zjezali se. E, to su me ljudi su ono krivo shvatili i zabrijali su da je rasizam, ono, frajer mi je ko brat, doslovno. Da. Tako da sam to, ono, jedini klip kojeg sam mako zato što me, ono, dobro, nije jedini, ali ono, klip kojeg sam, zapravo je, jedini klip kojeg sam maknuo da, zato što se neko onako ekstremno, actually, uvrijedio. Ili barem što sam ja prepoznao da se neko, actually, ono, iskreno uvrijedio. I slučio sam ga psovat. I ovoga, i u biti forat je ta bila da ništa, on kako se odselio iz Irske
živi na Majorci inače, a iz Kolumbije dečko. I ja rekao... Evo te international Španjolsku, Mr. Worldwide, brate. Posjetit ću te, idemo popit pivo, idemo se prošetat, nisam te dugo vidio, koje može, može. I ovoga, i ništa, nađem se s njim i kao želimo povutru, ajmo. I frajer kaže kao ovoga, sad kad uđemo u ovu četvrt, kao nemoj pričati engleski. E, a pazi mene, imam ove sluške za vratom, imam tu E, da stvar bude jača, imam tu košuljicu, onako imam te koktelčiće, sladolede, pineapple-ove, brate, ono... To nekih 10-15 minuta pješke od centra Majorke. Znači, kotež u Majorci, i... bukvalno, ono. Slušaj, brate, ono je geto, ono je ne znam šta je ono. Znači, došli smo kupit vutru i frajer me, ono... odmirava žešće, još ova ima sat na ruci, a ja furam ove Razer krakenke oko glave, ono, turist mode, imam kratke, ono, hlače, brate, show. Majorka. Show, znači, ono, došao, brat, vidiš me da sam turista, o, vidiš me da sam turista, ali imao sam onu bradicu, imao sam dužu kosu, i, a ovaj lik što nam je to prodao je klinac. To nema, 12, 13, 15 godina, nema pojma koliko ima. I, ovoga, i on je nas vodio kroz neki put do tog ovoga, ovo je kao njega gleda, ovo njega gleda, ovo mu je rekao kao na španjolsku, valjda da hoće vutre, i ovo je mene gleda, gleda njega, gleda njegov sat kao, i ja ništa, ja onako šutim, dišem, balansiram energiju da ono čistim auru, da šta god uđe da ne ide, i ovoga, i to i ovo nas odvede unutra kroz neki prolaz, prođemo, tamo sam vidio, znači, toliku neimaštinu, ono, djeca se igraju, imaju nekako smeće, imaju one i ona kolica ukradena iz nekog šopa, znači, nemaju igračke, džubre, igraju se u džubre, to kuž, znači, to je tolika ono neimaština, a 10 minuta dalje od toga, ono, centar gdje turisti dođu pa troše pare, pa ovo, pa, znači, nevjerovatno. I na kraju, frajer dođe ovim u dak, ovaj mu da ovoga, otišao je unutra u taj crack house, doslovno crack house koji San Andreas, znaš ona misle kad ješ beat up-at onog dilara. E, ima iste takve prozore, znači samo što je manja kao ono kućica u sklopu zgrade. Ali to je to. I ovoga, i vani su bila ono još ta neka djeca, ovo ono, i ovo je ništa, dođe unutra, koliko ti treba, kao ono gram za 5 eura, ovo ono, a sve ono na španjskom pričaju. I ovo njemu da, njemu da pare i mi ništa krenuli dalje, ja rekao muchas gracias, adios, ništa ono. Nešto simple sam im rekao na španjolskom, a fora je što sam ono učio, nešto se sit na španski i mi taman ono izađemo iz tog kvarta, kao nismo još skroz izašli, ono izašli smo, makli smo se dalje od tih ljudi i meni govori ovaj, kaže what the fuck bro, since when do you speak Spanish? Ja rekao, brate, ništa me ne pita, je rekao, di si ti mene doveo, čovječe, u geto, ja sam na godišnjem, ono, show. I tu sam isto ostao bez kinti. Opet. Drugi put sam ostao bez kinti, ali dobro, to je bilo na aerodromu već, tako da ono imao sam let i sve i ostalo mi ono nešto sitno keša. I fora je bila da sam bio gladan. Taman je let kasnije i dolazi mi poruka na fon od Ryanaira. Imaš taj voucher kod, možeš otići u taj neki shop na aerodromu i možeš iskoristiti, imaš valjda ne znam koliko... 5 eura za pojest ili tak nešto, jer kasni let pa kao ispričavaju se. Aha, uf. I ovoga, i onda to mi je onako letilo ko budale šamar, kuviš. I onda sam se vratio u Irsku i eto, to je to, sad sam tu, pravim se muti, sad su me promovirali ono i u menadžera i... To je to, tako da sad, ono, neguje spiritualnost. Da. Spiritualnost. E, znaš šta, o tome možemo, to mi je baš ono neka veća tema i taj Nerd Ed Experience i sve što sam imao i kontam da možda bolje za neku drugu emisiju. Kad budemo uživo, kad budeš ono, bio na sljedećem godišnjem odmoru da dođeš kod mene ovamo, brate, u studiju, ja ću je obećavam da naučim do tada ga koristim. Ako budem, ako ne, opet možemo virtualno srediti, ono, ili, kako god.
Bre, tebra, godišnji odmor, buraz, da se to bre uradi više. Ili da ti dođeš u Irsku, pa da onda tu snimimo. A? Knot, ono. To je to. A čeka, zar ti nisi kao u karantinu, brate, ono tu, ono i dalje? U Irskoj. Pa jesam, ali jesam i nisam. Jesam i nisam. Moram nosim taj nekakav tactical visor, ono, ko onaj soldier iz Overwatcha na jobu. Tactical visor i aimbot, brate, a šalim se. Ovoga, ima ovoga, taj visor ili masku, a ne da mi se nositi masku, ima ovako više zraka i onda nosim taj šljem na glavi, ono, ko da sam varioc, samo što je prozirno, kužiš. Tako da, ono, te neke gluposti, ono, ima neke sad te mjere, pa ono, moraš po shopping centru hodati određenim rutama, pa imaš izlaze, pa ulaze, e, ali ja na kvarno ulazim na izlaz, jer sam se skompo sa svojima što rade na izlazu i onda me puste, jer moj shop je odmah tamo kraj. Ali ovoga, zanimljivo je, radi se, živi se, sad sam umoran, radio sam 8 dana za redom i rekao ništa, ono, idem, zvao si me u podcast i hvala ti što si me zvao i rekao idem snimiti podcast, nikad nisam bio u podcastu i uvijek sam htio da me neko zove neki podcast, brate, i hvala ti. Tećeš se, brate, kako si rekao malo pre kad poglaš neke klipove od pre 5 godina pa kao umreš od cringe ovo ono, ali imaš i neke cool stvari, ja bih volao da eto možeš kroz 5 godina da možeš da rezonuješ kroz ovo opet i da se opet nađeš tu u mestu gde si da vidiš kako je prošlo i tih 5 godina i hvala tebi što si se odazvao i stvarno se nadam da ćemo se uključiti za ovu drugu priču. Meni je tih 5 godina, ja svaki dan reflektiram, ono, pa možeš ono reći svakih 5 minuta, samo gledaš sve misli i to mi je nekako put za napredak, ono, put iz depresije, put u nešto pozitivno. Koliko god da me sad zna oprat, ali znam tu energiju kao napraviti nekakav alkemi da isfiltriram i da bude sve cool, tako da ono, ništa. Ko mi treba motivacija, ima good vibes of the universe, brate. Znam da voliš, zato sam morao spomenuti. To je, ja sam zaboravio, a rekao sam ti, ovaj, stvarno, znači, cool stranica, brate, ono, ništa, brate, personalno, brate, ništa, samo kačeš buraz one super kvotice, their life saver sometimes. A znam sometimes. To i tamo kačit nešto, ono. Ali their life saver sometimes, bukvalno, brate. Gucci shit, brate. Pa meni to okej, okay, dogod neko mogu pomoći, aj vidim, meni to isto kad tražim taj kontent pa ga rešerujem, pa ja se zabavim, budem i ono, dođem do nekakvih saznanja novih, sve razmjene energije, sve razmjene znanja. Jeste, treba svaki i dan da se podsjećaš tih stvari, jebi ga, da bi ostao. Sam da, si rekao malo, da. Ništa, hvala ti Paku puno. To je disciplina, odricanje. Tako i to je. Je to. Dario, hvala ti još jednom, brate, i stvarno sam uživo ovome, a ja idem da bacim odjavu samo. Ja isto, samo ti daj. Ljudi, vidimo se, uživajte sub na experience, na ovo iskustvo, čofi, brate, zato što je ono, jedan jedini najjači Joe Rogan za sirotinju, brate, bukvalno, to je, Joe Rogan. To te respektiram baš, to je, htio sam ja napraviti nešto slično, ali ono, nikad nisam startovao to i baš mi je drago da je neko to realizirao, znači, pustio sam tu ideju univerzum i ti si zalijepila se za tebe i to je to, burazi. Samo naprijed, sretno sa emisijom. Hvala ti to puno, Pako. Puno sreće i uspeha i ljubavi i mira. Imamo ovdje. I mira, brate, peace. Da vam dam jedan peace ovako. Peace. Eto, peace. Kat. I ljudi, to je bilo to za ovo Fićko Vukojević iskustvo. Nadam se da ste uživali. Ovo je bio Dario. I ostavite dole preporuku u komentarima koga biste želili sledećeg da čujete. I